10 ljudi. Numar. Ajde, kaži tvoje ime. Sad, Kaži tvoje ime, da. šta da kažem? Tvoje ime! Aleks. I Andrija. Andrija, da. I Mario. Dobro, on je pored mene. Ajde da igramo... Ajde. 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 Nema. Pa ajde prijavi se za arenu 2. Evo prijavio. Okej. Prijavio sam se. Ajde. Stvarno gledaj ti glupe slike. Dobro, bre. Počelo. Evo. Imam ja kome tamo čest. Ovaj čest je moj. Koji? To moje, to moje. To je moje. To moje. Moje, vidiš. Moje. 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 Mislim da bude isključen. Ne! Opa. Bezobrazno krade čestove, ne! Čekaj, odbranit ću... O, Beril. Gdje si išao? Evo, Čekaj! imam... Dođi, evo. Da ubijem ovog nuba. Svaki pika je iz udara, ja ću s rukom da ubijem. Nito... Čekaj, evo. Ja... Ajde. Čekaj. Ajde. Salone. Čekaj, moram jediti. Opa. Daj hrane! Čekaj, pa imam da ti dam Iron mač. Naubio se. Svaka mi... Ti si gubio, ja sam sve uzeo stvari. Sad mi daj hrane. Evo ti mač. Ide. Imam ja jedan mač. A, evo ti hrana. Ti imaš gladnu jabuku, nemoj. Jednu sam uzela. Pa, ali mi dva se fajtamo sad. A, dobro, ajde. Ne znam jer je... Pa ti imaš bolji oklop malo. Nema. Dobro, nema veze, Nemoj čekaj. da pogledam kako. Čekaj, brate, sa prijatelja isključim, čekaj. Za konzolu. Evo isključim. Ne, ti ćeš koristiti kila. Evo isključio sam kill out. Čekaj, ti si pojel zlatnu jabuku, nemoj. Pa evo da ti dokažem da ovdje ne može da se pogađa sa lukom. Aj, stoji tu, evo ne mogu da te pogodim, vidiš? Ne mogu. A ja... iđe neki. Ne, tu sam ja. Pa, žao mi je, bila mi uključena kill outa pa sam te ubio. Pa što si isključio spremda? Pa uključio sam
sam da bi njega ubio pa sam ubio i tebe. Arena 2. Hoću stati jedan protiv drugog. Ajde, ako smiješ. Ha, svaka mi čast. Ali bez čita, nemoj igraš sa čitom. Ja igram sa čitom. Ali nemoj sa kilo. Igram sa Hilarijom, svaka mi čast. Evo da neću da igram. Dobro, ajde. Bez kilo. Ajde, dobro, nema veze. Evo, isključio se. I počelo je. Imam 2 iron mača. Evo, počelo je. Ja imam 2 iron mača. Ja nemam ništa. Ja imam 2 iron mača. Opa, kakvo delo, zato ja imam. I pomoći klas. Meni je samo da imam mač. Evo, ubio sam A? jednog. Ubio sam. Šta data? A pa... Aha. Si strko? Ne. Ja nemam mač, ko fore? Ona je neka šta čitom me udara. Ja nemam, ubila me jedna, nisam imala ni armor ni ništa. Osvetit ću se, ja verujem. Nisam imala ni armor ni ništa, samo 2 metalna mača i jedan i malo Tako hrane. ja u delu imam. Kako? Ali samo, pa slušaj, pa imam ovo, pa imam iron kacigu, onda imam iron trsuk. Samo mi mač fali. Ne, jure me. Da, kako, upali kilu. Onaj, samo počneš ga udaraš sa rukom ne ubiješ. Osim kako sam ih ubio odjednom. Ovdje je pobjeda moja. Pa ima jedan igrač, zove se Kalendar. Razvalio sam ovu palicu. Ha, svaka mi I čast. hoće da me sada da se slikaju samo. Svaka mi čast. Gdje si? Gde li je još jedan igrač? Svaka mi čast. Za ovaj epizod, idemo se u sledeću.